Dobroveče, gledate Oko, ja sam Gorislav Papić. Da nije bilo 5. oktobra pre 27 godina, moj večerašnji gost verovatno nikad ne bi postao političar. Da nije bilo 5. oktobra pre 15 godina, moj večerašnji gost verovatno nikad ne bi postao političar na vlasti. Zato u seriji razgovora sa liderima srpskih političkih partija, baš 5. oktobra je gost Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Gospodine Čanak, dobroveče, dobrodošli u RTS. Dobroveče, bolje vas našao. Sam ja nešto pogrešio u ovom uvodu. Je li vaš politički put prilično odredila ova dva 5. oktobra, onaj 88. i ovaj 2000. Ja bih morao danas da spomenem još jedan 5. oktobar, a to je 5. oktobar 2007. godine. 2004. godine, kada su dvojica gardista u Mironobdopskoj Srbiji ubijena na stražarskom mestu, a čije ubice nikad nisu pronađene. Taj 5. oktobar, mislim da je najviše uticao na moju političku angažovanost danas. Onaj iz 2004. te? Da, taj iz 2004. Zato što onaj iz 88. godine, Jogurt revolucija me nije preterano pogodila zbog toga što ja se nikad nisam bavio politikom. Zato što sam uvijek smatrao da je politika za one koji nemaju drugog posla, koji nemaju drugi zanat i koji imaju odličnu ideju o leba bez motike, kao što kod nas kaže. 5. oktobar 2000. godine je, podsjetit ću, bio samo odbrana rezultata izbora 24. septembra 2000. godine. Dakle, ja ne vidim tu nikakvu veliku specifičnost u tom danu. Režim je ponovo hteo da pokrade izbore, a ovaj put građani nisu dali. Nije tu neka velika mudrost. Posle se to malo beatifikovalo kako to ljudi vole, ali nije to, mislim, bio baš tako sad strašno istorijski datum. 24. septembar je bio. 5. oktobar i ne. Međutim, 5. oktobar 2004. kada je sve ono u što smo verovali da će se promeniti posle septembarskih izbora 2000. godine, jer kompletan moj politički angažman od 90. do 2000. je bio vezan za to da se promeni nešto u zemlji, da dođe do elementarne demokratizacije, do decentralizacije, da se nekako popravi situacije, da ratovi stanu, da mržnja prestane, da ljudi počnu da žive normalno. Verovali smo da je 2000. godine bila početak svega toga. Nažalost, taj 5. oktobar 2004. kad su ova dva momka ubijena, je bio dan kada sam shvatio da to, ne da se nije desilo, nego da je čak i pitanje tog 5. oktobra iz 2000. godine, te velike narodne revolucije držne, da li se je to stvarno bila revolucija ili se je to samo bilo skidanje maske da bi se navukle druge? Da li je to stvarno bilo nešto što se... Šta vi kažete, šta je bilo to? Je li to bila revolucija, je li to bila promjena vlasti, je li to bio prevrat? Nije bila revolucija, kakva revolucija. Nije bila revolucija da je bila revolucija, pa kako može Srbije da bude revolucija bez krvi do pojasa? To jednostavno ne može. A ovo se bude rečeno, u Srbiji nijedna revolucija nije uspela. Mnoge su pokušale, pa se malo napravi kao da je nešto bilo, ali je od revolucija u Srbiji nikad... Ajde se vratimo malo na te revolucionarne dane, na te dane borbe za slobodu. Vi ste tad u kožnoj jakni predvodile hiljade Novosađana, čak ste otvarali neke mostove pre Slobodana Miloševića, jurili ste da ih otvorite onako malo na divlje, što se kaže. Naravno. Jel imate nostalgiju za tim vremenom borbe za slobodu? Da je nostalgiju za tim da se gutam suzavac, da nas bije policija, da svaki drugi dan sedim pred policijom u kojoj su nam nekoga odveli ili da neko sedi pred policijom jer su mene odveli. Nemam nikakvu nostalgiju za vremenima kad se benzin kupovao u plastičnim flašama, a ljudi ubijali na ulici da se nikad ne nađe kojim je opalio metak u glavu. Od Zorana Todorovića Kundaka pa do Slavka Ćuruvije. O čemu mi razgovaramo? To su bila zla vremena. Pomenula se, ne povratila se. Govorimo o tih nekoliko oktobarskih dana, kad ste, kažem, u Novom Sadu predvodili demonstrante i kad su generalno ljudi bili puni verovanja u promene. Kad ste vi shvatili zapravo da, ajde, da iskoristimo toliko korišćenu metaforu, da sloboda nije umela da peva onako kao što su sužnji pevali u njoj? Prvo, to nije bilo nekoliko dana. Mi smo pravili permanentne demonstracije od završetka bombardovanja 99. godine. I od 99. kada su prve demonstracije na kojima je naslov demonstracije bio Dole Milošević održan u Novom Sadu, do 5. oktobra u kontinuitetu je stalno Novi Sad ključao. I moram reći Niš, dok je Beograd tu i tamo se pokazivo, ali ne baš uvek.
Međutim, što hoću da kažem, vaše pitanje je kada sam shvatio, danas je lako biti pametan. Ali sam shvatio nešto jako neće valjati, a tu negde već polovinom oktobra 2000. godine. Jer ja sam Zoranu Đinđiću, koji je bio, nametnuo se jednostavno kao glavni odgovorni urednik svega toga što se tu događalo, ja sam njemu lepo rekao, mi moramo hitno zabraniti Srpsku radikalnu stranku, Socijalističku partiju Srbije, Stranku Srpskog jedinstva i Jugoslovensku Legvicu. Te četiri stranke se moraju odmah zabraniti, a njihova rukovodstva lustrirati. To je da im se sudski zabrani bavljenje politikom na određeni rok, a pojedinima i doživotno. I šta vam je on rekao tada? Ajde, molim te, ne, da ti bi samo zabranjivao, ne pravi se demokratija tako što se zabranjuju stranke. Ja kažem, nisu ovo stranke. Ovo su zločinačke organizacije. To je nešto drugo. Jer stranke poštuju neke stvari. Ovde ti imaš one koji su odgovorni za more krvi, za milione raseljenih, stotine hiljada mrtvih, za upropaštene sudbine. To nije pitanje stranačkog odnosa. Lekar, ako ubije pacijenta, njemu se zabrani da se bavi medicinom. Oficir, ako ne ispuni naređenje, njemu se oduzimaju činovi, on više nije oficir. Bez obzira na školovanje. Jedna političar može kog god da će puta se vrati. I svaki put se vrati i kaže, ja sam uvideo svoju grešku. I pošto sam ja uvideo svoju grešku, nemojmo gledati unazad, hajde da gledamo unapred. Pa zar nije to prava rečenica za svakog lopova? To što sam krao, nemojmo sad na to da gledamo, hajde da gledamo unapred. A to unapred je kad ćete vi početi raditi za mene, kad vas platim parama koja sam ukrao od vas. E to sam shvatio već oktobra 2000-te, i krenuo da se borim protiv toga. Protiv privatizacija koje su krenule potpuno naopako i nakaradno. Ja sam tadašnjem ovom ministru, ime sam u smetno suma, nećete mi zameriti, i obećao da će vući kad tad Bukagina robi zbog toga što je urađeno s Beočinskom cementarom. Pa je zato naloženo 26. oktobra, pošto sam 23. oktobra 2000. godine postao prvi nekomunistički predsednik Skupštine Vojvodine u njenoj istoriji, 26. oktobra 2001. godine je bila sednica na kojoj sam po nalogu Zorana Đinđića trebao da budem smenjen. Zato što, Bože moj, se neprilično ponašam i otprilike zapitkujem više nek što treba. A što niste zapitkivali? Ta privatizacija je dugo trajala. Vi ste dugo bili vlast kad je ona obavljena zapravo. Vi tek, recimo, pre dva dana kažete sad u Sarajevu da je to bilo, kako ste rekli, razbojništvo, da je to bilo... Rat je bio oružana privatizacija. To što ste sada rekli, ću prihvatiti dobronamerno sa vaše strane, jer ste mlad čovjek. I sasvim sigurno niste pratili moje delovanje od pre 25 godina, a ni pre 15 godina. Pre 15 godina sam bio prvi koji je govorio o tom. Prvi koji je govorio o klerofašizaciji društva. Sećam se, recimo, vaših, izvinjam se što vas prekidam, vaših verbalnih kritika jednog od ministara financija, dugogodišnjeg ministra financija. Međutim, nekako, uprkos tome, vi ste sedeli u mnogim vladama. U kojim vladama sam ja to sedeo? Pa sedeli ste, podržavali ste vladu Zorana Đinđića, prvu vladu. U kojoj sam vladi ja sedeo? Dobro, imali ste vlast u pokrajini. Pitam u kojoj sam vladi sedeo iz jednostavnog razloga. Što se vrlo često pravi zamena teza. Da ako si podržao neku vladu, znači bio si u vladi. Stvar je vrlo jednostavna. Šta sam ja mogao da uradim? Jesam mogao da kažem, ne, ja neću da podržavam vladu Zorana Đinđića, zato što mislim da ne radi neke stvari kako treba. Između ostalog, da izneverila očekivanja građana Vojvodine, koja su bila ogromna od tih izbora od 5. oktobra i svega toga. I da onda odmah dobijem nazad enoga, prodao se SPS-u, on je u stvari od ovih bio njihov tajni, udbaško ubačeni element u naše redove. Pa ja kad sam ovde u ovom istom Beogradu na trgu govorio o tome da treba najoštrije da osudimo svaku ideju da Slobodan Milošević ukrade izbore. I šta treba da uradimo s njim ako proba da ukrade izbore? Sećam se i tih vaših metafora. Sećate se, to je ovako licencija poetika. Sam došao u situaciju da sutra dan Koštunica dr. Vojislav kaže eto, to je još jedan dokaz da je taj Nenad Čanak ubačeni element udbaški, jer on svojim načinom govora kompromituje veli ideje
demokratije. I stalno nije valjao govor, stalno ne valjaju teme, stalno ne valjaju takve stvari. A šta nije valjalo zapravo suština? Da li su iznevereni svi snovi 5. oktobra, kao što danas kaže jedan novosađani koji je u nekoj drugoj partiji? Nije uopšte pitanje snova 5. oktobra, nego je snova 90-ih, kada smo pod restrikcijama, sankcijama, svim tim očekivali da će doći vreme kad će se živeti normalno. I ponovit ću, pobjeda je bila septembra, a ne oktobra. Jer septembra su građani zaokružili listiće, a 5. oktobra su samo branili svoju volju. I to je cijela priča. Znači, ono što je tu iznevereno, izneverene su nadanja. Ali kad malo bolje pogledate ko je izneverio ta nadanja, onda počinju stvari da se potpuno pokazuju u drugom svetlu. Jer su zapravo ideje 5. oktobra pobedile, samo su 5. oktobarce izgubile. I u tom smislu, evo, 18 lidera DOS-a je bilo tad. Dakle? Od tih 18 lidera DOS-a samo su trojica politički preživeli, pod navodnim znacima, naravno. To ste vi, Rasim Ljajić i Velja Ilić. Kako to objašnjavate? Rasim Ljajić je... Zašto nas trojica? Iz jednostavnog razloga što smo nas trojica bili ljudi koji smo imali određenu autentiku. Ja se sa Ilić magistra Velimirom u nizu stvari ne slažem. Imam milion primedbi na njega. Milijardu. Ali, Ilić magistar Velimir, pre nego što je postao magistar, je bio samo Velja Ilić. Taj isti Velja Ilić je bio pravi opozicionar koji je imao ekipu koja je za njim išla i u vatru i u vodu ako treba. A tada je to bilo važno. Isto kao što moram reći, ja sam imao nekoliko ovih drugara s koji su bili uz mene šta god bilo da bilo. Pa od nas nekoliko to je raslo, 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 pa se pretvorilo u neku silu koja je mogla nešto da promeni. Kogod je bio autentičan, taj nije morao da se plaši za svoju budućnost. I tu je cela priča. Jer se stalno gubi iz vida da to što je neka ideja mala ili je zastupa mali broj ljudi, da je za vreme Galileja bio referendum je li zemlja ploča ili lopta, naravno da bi pobedila ploča. Ali neke stvari se ne rešavaju referendumom, nego se rešavaju time da li je nešto istina ili nije. To koliko sam ja bio lično u pravu ili nisam, Liga socijaldemokrata Vojvodine kao stranka čiji sam član, bilo u pravu ili nije, to se vidi danas. Prošlo je puno godina, šta da radi? Kako bi izgledala ova zemlja da su bile zabranjene Srpska radikalna stranka, Socijalistička partija Srbije, Stranka srpskog jedinstva i JUL? Da su njihova rukovodstva lustrirana. Kako bi izgledala? Kako bi, kažete vi meni? Bolje nego sad? Sasvim sigurno bolje. Izvinite samo da završim misao. Zato što onda ne biste imali zemlju u kojoj Nikola Šainović, čovek koji je optužen za ratne zločine u Hagu, je li tako? Odslužio kaznu. Izvijam se. To i dalje ne znači da to što je odslužio kaznu, ne znači da je osuđen za ratne zločine, dođe u Srbiju, ne otpakuje kofer i već postane član najvišeg organa jedne od dve najjače stranke u Srbiji. Ja o tome pričam. Jednostavno, jednom broju ljudi je moralo da se zabrani bavljanje politikom jer su svojim političkim angažmanom doveli toliki broj ljudi u poziciju ili da poginu, ili da se isele, ili da ostanu bez ičega, ili da postanu beda i sirotinja. Da je to nedopustivo. Petogodišnjica 5. oktobra je nekako pala u vreme najveće političke moći Vojislava Koštunice. Desetogodišnjica u vreme dominacije Borisa Tadića. Ova 15. godišnjica 5. oktobra imamo najveću moć Aleksandra Vučića. Da li biste uporedili vreme vlasti Vojislava Koštunice, vreme vlasti Borisa Tadića i vreme vlasti Aleksandra Vučića? To je jako teško uraditi. Ali ako bismo pokušali tako nešto, onda bi došli do toga da je Koštunica odgovarao određenom broju ovih, uglavnom službi. Službi i Rusima. To je kombinacija koja je ovde uvek dobitna kombinacija na kraći rok. Uzgred rečeno, bit će u subotu demonstracije u Novom Sadu ispred Lige socijaldemokrata Vojvodine, koje će voditi organizacije neke, koje, ne znam kako se zove, neki naši, nešto takvo. Ali nije sad to bitno. Bitnije je to da oni pozivaju ljude na demonstracije protiv antiruskih snaga, antiruskog lobija.
Znači, ti ne smeš u Srbiji da budeš antiruski lobi. A što smo mi antiruski lobi? Zato što smo pitali zašto Rusi ne plaćaju rudnu rentu u Vojvodini. To je plaćaju tri put manje nego Rusi. A vi večeras nosite rusku kragnu, zato da vas vratim. Niste antiruski lobi, ajmo na pitanje. To nije zbog Rusa, nego zašto sam debeo. A Tadić i Vučić. Što se tiče znači Koštunice, on je bio nakupac Tamjana koji je ono kao preprodavao te narkotike Tamjano, religiozno, tradicionalno, klero, ali mi moramo slušati mudre reči Dimitrija Ljotića i to je otprilike bila njegova politika. Da li možda fair sa Ljotićem upoređivati Koštunicu? Ajde vas podsjetim. Pa nije u redu prema Ljotiću, okej. E, onda, kako se zove, Boris Tadić je čovjek nesumnjivo dobrih namera, ali je čovjek koji je jednostavno imao problem da ispercipira s kojom količinom konkretnih problema mora se suoči. I to nesuočavanje sa konkretnim problemima ga je dovelo do toga da u pokušaju da integriše predsjednički i premijerski položaj u zemlji u jedno i da napravi praktično, što nije baš sasvim ustavno, predsjednički sistem u Srbiji, on je došao do toga da koncentracijom vlasti u svojim rukama napravi uska grla zbog kojih je Srbija jednostavno počela da ne može, da jednostavno nema propusnu moć za funkcionisanje i ekonomije i čega god hoćete. Uprkos nesumnjivim stvarima koje su urađene. Imate li paralelu sa Tadićem u istoriji s nekim? Molim? Imate li neku paralelu sa nekom istorijskom ličnošću koja liči na Tadića pa vama? Ja ne znam. Verovatno postoji. E sada, Aleksandar Vučić je čovjek nesumnjivo dobrih namera. Ja u to zaista ne sumnjam. Jer kad neko prođe, ja sam bio inače u Srebrenici sada kada se ovo događalo, ova komemoracije. Ja sam vodio delegaciju Lige socijaldemokrata Vojvodine, nisam imao nikakve veze sa državnom delegacijom, ali sam imao prilike da vidim kako je to izgledalo. Takvo poniženje, kako mi je on bio tamo izložen, je sramota koju, pre svega za domaćine, znači govorimo o domaćine, to je sramota za domaćine neverovatno. Ali s druge strane, čovjek koji prođe kroz takvog toplog zeca, kakav je on prošao tamo, i smogne snage u sebi da kaže moja ruka je još uvijek pružena, je čovjek s kojim ja mogu da se na milion strana ne snažem, ali ne mogu da kažem da nije pokazao jedan visok stepen ljudskog i državničkog integriteta. Međutim, ja također mislim da je i problem Aleksandra Vučića vrlo sličan Borisu Tadiću, a to je to sužavanje odlučivanja. Sužavanje toga tipa baze odgovornosti, broj ljudi koji donosi odluke u ovoj zemlji je jako mali. Tako se moglo upravljati beogradskim pašalukom možda, ali Srbijom u ovom formatu ne može. I upravo je tu problem. Neki bi vama rekli da vi sami upravljate Ligom socijaldemokrata Vojvodine. 25 godina isti predsjednik, isti drugi čovjek, bar posljednjih 15 godina, koliko dobro pamtim Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Vi ste potpuno pravo. Ja se potpuno slažem s vama. Ali ima jedna mala razlika. Liga socijaldemokrata Vojvodine je stranka, partija, u kojoj dolaze ljudi okupljeni oko jedne ideje. A ovdje govorimo o državi. Država pripada svim građanima, a Liga socijaldemokrata Vojvodine, kao i svaka druga stranka, samo onima koji su u nju učlane. Ti koji su u nju učlane imaju pravo da za onoga koga misle da hoće da ih predstavlja, biraju koga god hoće. Imaju to pravo potpuno neometano i slobodno. A u državi su stvari drugačije. Upravo zbog toga se u državama i uređuje da, recimo, predsjednik ne može biti da bude više puta biran od dva mandata, jer se računa da je to sasvim dovoljno da on ostvari svoje. Negde na zapadu je tako i u strankama, ali ajde, nemamo vremena toliko o tome da pričamo. Ali razlika je. Jer država pripada svima, a stranka onome... Sećamo se ono kao u SPO-u nekad, kažu, diktatura u stranci, a demokratija u državi, da je to bila ideja. Ali ajde, nemamo možda vremena toliko. Što se tiče ideje za koju se vi borite svih ovih 25 godina autonomije Vojvodine, kako biste tu ocenili? 5. oktobra ste se suočili sa dvojicom ljudi koji su bili prilični protivnici toga, i Zoran Đinđić i Vojislav Koštunica. Jeste zadovoljni šta se uradilo 15 godina kasnije? Naravno da nisam. Tu je još veći problem. Koštunica je tu bio iskren.
On je znalo se šta misli čovjek. On je čovjek klerofašista, on ima tu svoju svoje stanovište, priča sa sovama, ne veruje nikom i to je to. I sa njim nije bilo iznenađenje. Zoran Đinđić je tu bio mnogo kompleksniji igrač, da upotrebim beskonačni eufemizam. I on je se pravio da je kao za neke stvari, a u stvari se trudio da takve stvari se ne dese. I onda smo imali stalno tu neku igru mačke i miša, šta možemo da izborimo, a šta ne možemo da izborimo. Mi napravimo omnibus zakon kojim treba se vrati jedan deo ovih stvari koje su oduzete Vojvodine od ingerencija. Onda ja to obrazložim kao predsednik Skupštine na Skupštini Srbije. Onda sutra dan iz zdravstvenih razloga nisam mogao da prisustvujem sednici. Na jedan put preko noći, znači sutra dan, potpredsednik moj tadašnji iz redova Demokratske stranke prihvati 17 amandmana koje je vlada uložila, čime nije bilo u sali, kojima se potpuno besmišljava sve to. Ceo zakon je besmišljen u 17 amandmana. Znate kako? Tako što su se svi amandmani odnosili na to kada je rok za sprovođenje. I kad vi nemate rok kad će se nešto sprovesti, možete vi da kažete super, ja vama dođem, što god hoćete, i prepisat ću vam imovinu i sve, i zaveštaću vam organe ove koje još valjaju. I to sve što god hoćete, jedno ne piše kad. E, to je tako je Zoran Đinđić vladao Srbiju. Kad smo kod tog kad, zanimljivi grafiti su se pojavili posle izbora u Kataloniji. Katalonija je jednako Vojvodina. To je takozvana grupa mlada Vojvodina. Ko su ti momci? Nisam ja bio u Barceloni. Šta, gde je to? U Barceloni bilo? U vojvođanskim gradovima. Aha! U Novom Sadu, pa recimo. Dobro. To ste mogli videti. To se događa. Uvek kada se pritisne jače, to više skače. I mislim, cela ova priča da je strašno tako, ne znam, politički nekorektno spominjati Vojvodinu, onda dovede do toga da se pojavljuju grupe koje hoće da velikim rečima zamene svoju objektivnu... Liga je odmah odgovorila, treba se borimo u institucijama, ne nikako na ulicama. Ma ne samo to, nego treba svi zajedno da se borimo. To je ono o čemu ja sve vreme govorim. I nije tačno da je cilj Lige socijaldemokrata Vojvodine 25 godina autonomije Vojvodine. Ne, nego demokratija Srbije. Jer veličina autonomije Vojvodine je mera demokratije u Srbiji. I tu je cela priča. I ko su vam sad sa, malo evo, uzao nam je 5. oktobar previše vremena. 15 godina nam je uzao, da. 15 godina. I 25 minuta emisije. Imamo još 5 minuta. Ko su vam sad saveznici? Idu izbori lokalni, pokrajinski? Vi ste iskusan političar. Pretpostavljam da... Koja je vaša procena? Hoće biti parlamentarnih? Ja to ne znam. Ne znam da li će biti parlamentarni izbor iz jednostavnog razloga što to sve zavisi od toga kako će Aleksandar Vučić proceniti situaciju. Vama je jako bitno da li će biti parlamentarni, kako budu parlamentarni, vi ćete morati naći koalicijnog partnera. Vaš koalicijni partner do sadašnji, Boris Tadić, najavljuje koaliciju sa Čedomirom Jovanovićem. Hoće biti tu mesta za vas? Jel vidite sebe u tom bloku ili negde drugde? Neka se Boris i Čeda prvo dogovore šta oni misle o to. Ja sam razgovarao s Borisom Tadićem sad nedavno. Mi imamo dobre odnose. Mi se ne slažemo u milion stvari. Ali smo u ovoj zemlji je mnogo važnije da li je neko častan čovjek i da li drži reč, nego da li se s njim slažete. Jer ako je častan čovjek i drži reč, onda barem nešto možete s njim da uradite. A kada ne drži reč i kada vi ne možete ništa da se dogovorite, onda je to jedan tip piljarenja u kome ja ne umem da plivam. Ja zato uvek više volim da se dogovorim sa Borisom Tadićem. Mada on ima potpuno drugačiji odnos prema autonomiji Vojvodine od nas, potpuno drugačiji odnos prema decentralizaciji. Drugačije jednostavno vidi čovjek te stvari. U nacionalno pitanje. A Bojan Pajtić i Demokratska stranka? Tu je bilo jako zgodno saznati kakav je njihov odnos uopšte. Čiji? Pa Demokratske stranke i Bojana Pajtića. Zato što nekako, ja tu nikako da vidim tačno šta se desilo. Te je bila policija u stranci, te nije bila policija u stranci. Pa onda je bila minut jedan, pa šta su rekli? E, nećemo da vam kažemo. Onda ovi kažu, a mi smo vam pitali, vam treba zaštita. A onda ovi kao nisu. Pa su onda Pajtića prisluškivali. Pa ga onda nisu prisluškivali. Pa je u stvari on to negde i rekao. A u stvari nije rekao. Pa vi kad dođete da uđete u... da ostanete u pokrajinskoj vladi, kažete Pajtiću skloni Dragoslava Petrovića i on skloni. Znači, vi znate sa Demokratskom strankom.
Pa daš im ponudu koju ne mogu da odbiju, ali ne može se to uvek uraditi. Šalim se naravno malo, ali je stvar jednostavna. Ima ljudi koji su potpuno neprihvatljivi, kao što je bio profesor Petrović, ali dobro, eto, onda smo to rešili. Ko vam je danas najprihvatljiviji? Tadić, Pajtić ili možda Vučić? Meni su najprihvatljiviji oni koji će pljunuti u šake i nešto uraditi na tačkama programa koje smo pripremili za Vojvodinu za poslednje. A šta mislite, ko je to od ove trojice? Pa otkud ja znam, to će građani reći. Ja znam samo jedno. Mi više nikome na blanko poverenje da dajemo ne možemo. Mi smo na blanko davali poverenje svakom koji je bio protiv Slobodana Miloševića 90-ih, ali smo došli do toga da se to pokazalo kao dosta loša taktika. Sada više to nećemo da radimo. I poslednje pitanje. Krajem ovog oktobra navršit će se 2 godine od smrti Aleksandra Tijanića, jednog od najboljih novinara na ovom jeziku, dugogodišnjeg direktora RTS-a, naravno. Vi ste za njega napisali da je za vas bio poseban čovek, iako je bio sve što vi niste. Koje Tijanićeve osobine biste voljeli da imate? Pre svega, da ostanem zapamćen, barem koliko je on. Hvala vam, gospodine Čanak. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je to Nenad Čanak, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. Vama hvala na pažnji, prijatno večer.